I prođe tako godina. Ne pamtimo joj proleće, ne osetismo ni leto, prođe jesen i stigo smo do ove često tmurne zime. Al kako to lepo reče čuveni Duško Radović, kraj znači i novi početak. Zato ovih poslednjih dana 2023. svi se nadamo tom novom početku i toj novoj prilici. Prilici da budemo bolji, da se više radujemo, manje svađemo, više grlimo. A da li se tome nadaju i sugrađani i koje su njihove novogodišnje želje? Da svi budu živi, zdravi i srećni. Nek budu svi živi i zdravi, svi. I da bude sreće, da bude života u ovoj državi. Samo da ne bude gore, nek bude ovako, ja sam zadovoljna. Da budem zdrava ja i sav svet. Samo zdravlja i mira. I mira i sreće svima. Želimo svima da budu zdravi i živi i veseli. Da čekamo što duže nove godine. Da mi se unuka vrati iz Belgije. Eto, i da imamo zdravlja, sreće i da bude mir u ovoj našoj lijepoj Srbiji. Da živim što duže i da budem zdrav. Imam želju da ja i moja porodica naravno budemo zdravi i svi oko mene i u našoj državi, da bolje napredujemo i šta da vam kažem, da nam bude bolje nego do sada. Samo da su penzije redovne i da su malo veće. Imam jednu jedinu, da budem zdrava. Samo da smo živi i zdravi, još godina 100, što bi rekao Bajaga. A ti? Slažem se sa Bajagom. Bilo kako bilo, svi se nadaju jednom. Da naredna godina bude bolja od prethodne. I upravo to vam ekipa Radio Televizije Stara Pazova i želi. Da vam godina bude bolja, da vi budete bolji u njoj. Da imate više ljubavi i sreće. Da volite i budete voljeni.